meni je to bilo fascinantno kako na tako belom papiru nastaje nešto što je maltene živo. Izložba je bila u Grand Palais-u, to je jedno velelepno zdanje u samom centru Pariza. Šta misliš da bi moglo da se desi da se obnovi likovna kolonija u Crepaji? I ja mislim da je svako od njih za tih nekih 5-6 dana uradio preko 20 slika, što je meni bilo onako fascinantno. Ja sam uspeo jedno, nažalost. Ako bi se u Crepaji otvarala likovna galerija, kako bi ti voleo da ona izgleda, kakva dela tu da se izlažu? Sada kao što ćemo pustiti mašti na volju, sad ću ja malo da maštam. Deci nije potrebno puno da se adaptiraju na tako nešto. Ja da kažem, ta kreacija koju oni sami proizvedu, mislim da tu nema veće sreće. Da su oni srećni da su oni to svojim rukama uradili. Imati umetničko delo je zaista jedno bogatstvo u tom nekom smislu duhovno. Ako bi slikao dušu Crepaje, kako bi je naslikao? Dobar dan i dobrodošli u Kibicfenster podcast. Sa nama je danas likovni umetnik iz Crepaje Ivan Karafilovski, ujedno i, ja mislim, do sada medijski najeksponiraniji umetnik iz Crepaje. Ivane, dobrodošao. Hvala na pozivu. Za početak, tvoji koreni, znači kada i kako je počela tvoja ljubav prema slikarstvu? Kako se to desilo? Pa sve to nekako počelo davno, od kad negde mene sećanje seže, mislim da je to neki preškolski uzrast. Prvi susret je zapravo nije bio crtež, nego je bio plastelin u to doba i ja sam negde napravio, to se sećam, prvu svoju figuricu koja je onako bila dosta zapažena u predškolskoj ustanovi i tako je nekako sve to krenulo i moj ujak je inače jako lepo crtao. Sećam se da je jednom prilikom nacrtao konja, neka životinja je bila u pitanju i sada meni je to bilo fascinantno kako na tako belom papiru nastaje nešto što je maltene živo. Mislim, takav sam negde osjećaj imao i tako nekako kasnije počinje olovka, crtež i to se sve nekako razvijalo kasnije kroz vreme. I da li onda možeš da nam napraviš malu retrospektivu, znači ti recimo najraniji radovi tvoji likovni, šta su bile teme, kakav je to stil bio, da li je to uopšte bio stil, kako se tvoj stil onda razvijao, gradio tokom godina i šta ti je trenutno u fokusu? Dobro, negde od uvek me privlačilo realizam i sve vezano za ono što je realno i realistično, tako da sam nekako uvek nastajao da se fokusiram samo na to. Svi moji, da kažem, eksperimentalni radovi u tom nekom periodu, pokušao sam da se oprobam i da radim pejzaže i mrtvu prirodu i životinje, jer sve se to na neki način radi drugačije i tehnički i sve to drugačije izvodi i zaista to je jedan izazov. Nisam se u tom nekom periodu baš fokusirao na neku određenu temu, jer sam samo želeo da eksperimentišem i da probam gde sve to, da li ima nekih ograničenja u tom smislu, lično za mene. I tako je nekako sve to išlo do momenta dok nisam se nekako malo usmerio ka nečemu na čemu trenutno radim i evo, o tome ćemo svakako pričati u nastavku, a to je tema Indigo dece. Da, a koliko godina već traje tvoja karijera? Ja, pa meni možda malo sramota da kažem. Šalim se, pa ajde da preko 20 godina. Da, i da li si, dok si razvijao svoj stil, da li si nekako bio guran ili pod uticajem naivnog slikarstva po kome je cela opština Kovačica jako poznata? Kako je to uticalo na tebe? Da, interesantno jeste, opština Kovačica je poznata po naivi i ja sam imao prilike da u tom nekom periodu kada sam bio klinac, odlazim kod Zuzane Halupove, koja je onako nesebično delila te neke savete koji su, nisam se usmeravao u tome da radim naivu, nego mi je bilo interesantno način na koji se to radi, što je meni negde, kao i sada, mislim, kada imam neke susrete sa svojim kolegama, pa razmenjujemo mišljenja i iskustva i onda se samo nakačim na ono što u tom momentu meni lično znači i što će meni kroz moj rad, kako mogu to da implementiram kasnije.
Od koga si učio tehniku? Da li si samouk ili ko te je sve učio slikarskom zanatu, zanatskom delu? Imao sam prilike da u tom nekom periodu moje 17. 18. godine upoznam Dragana Maleševića Tapija, čija je zapravo škola slikanja bila popularna i mislim da je to išlo na nekom od ovih vodećih televizijskih programa u to doba i meni to bilo fascinantno u tom momentu, zato što je to, kažem, opet realizam, ono što mene zanima i što me interesuje i imao sam prilike da par puta idem kod njega da čujem te savete što sam kasnije primenio i automatski sam primetio taj neki, da kažem, rast u tom smislu, da sam ja prevazišao tu neku barijeru, jer od same ideje, kako bih rekao, od mozga do ruke, treba sve to izvesti, pokreti, mislim, sve to onako kompleksno. Uspeo sam da to nekako razbijem, zahvaljujući tim savetima koje sam čuo i da to prosto primenim na svojim slikama, što se pokazalo jako dobro. Naravno, kasnije su tu još neki ljudi koji su svakako uticali u tom nekom smislu i nekako još uvek se to razvija i mislim, ja uvek kažem, svaki put se sve nešto novije uči, implementira i eto, idem u tom nekom smeru. Tvoj slikarski rad je i primećen i određena priznanja si osvojio. Naravno, tu je nagrada u Parizu za sliku Indigo devojčice, koja je deo ciklusa Indigo deca. Kako si došao do Pariza? Kakva je to priča? To je počelo negde 2016. godine. Sam posetio Makedoniju i upoznao sam umetnika koji je, videvši ovo što ja radim, predložio mi da se prijavim na salonu francuskih umetnika. Međutim, u tom momentu meni, ne da nisam želeo sam svakako, ali nisam imao ideju šta bi mogao da predstavim na tako jednoj značajnoj izložbi. I onda umeđu vremenu se nekako nametnula priča o Indigo deci. Zapravo pogledao sam jednu emisiju koja je upravo pričala, koja je vezana za Indigo decu i to je nekako nešto proradilo u meni, da krenem da istražujem, da čitam o tome, da gledam razne dokumentarce, da slušam ljude i tako sam negde stvarao tu neku svoju sliku kako bi to moglo da izgleda i na koji način ja to mogu da prezentujem. Tako da sam se prijavio, ako se ne varam, 2019. godine prvi put, s tim što nisam učestvovao na salonu francuskih umetnika, nego na salonu nezavisnih. I ljudi iz organizacije tog salona su mi predložili da bi možda bilo bolje da se prijavim za salon francuskih umetnika, pošto je salon francuskih umetnika žirirana izložba. I tako nekako splet okolnosti kasnije krenulo. Sledeće godine sam se prijavio za salon francuskih umetnika. Tu je slika bila nagrađena i naredne još 2 godine, tako da evo, došao sam do srebra za sada. To je fantastičan uspeh i kako tebi izgleda taj umetnički Pariz? Mi smo učili o Parizu kao tom centru sveta za likovne umetnosti. Možda se taj centar kasnije tokom godina pomerio, ne znam, možda više ka Njujorku, ali znamo da su i mnogi naši likovni umetnici imali i živeli i stvarali u Parizu, imali svoje ateljeje. Da li si ti imao priliku da osetiš taj umetnički Pariz? Da li si možda imao priliku da vidiš neke ateljeje, da se upoznaš sa umetnicima? Kakav je tvoj doživljaj i koliko je to na tebe uticalo ili te inspirisalo kao umetnika? Da, jasno. Što se tiče Pariza, ja mogu da govorim iz moje neke perspektive, iz ono što sam ja lično doživeo, mada meni ljudi koji su ranije godina živeli kažu da to nije Pariz kao što je nekada bio Bojemski grad. Jeste da ima, naravno, umetnosti i koliko, bar po ovoj izložbi, koliko ljudi poseti, mislim, to je za mene zaista fascinantno, s obzirom da se
Izložba je bila u Grand Palais-u, to je jedno velelepno zdanje u samom centru Pariza i zaista se osjeća taj duh da oni to neguju, da oni to vole, da tamo ćete videti od uzrasta od 7 do 77 godina, da svako tu dolazi da poseti izložbu, a zaista imao sam prilike da odem i do Montmartre gde ima i naših umetnika koji tamo slikaju, zaista se onako po mom nekom doživljaju osjeća ta umetnička nota i zaista jedan drugačiji svet koji funkcioniše onako za mene, mislim, mogao bi tamo da živim svakako i zaista i upoznao sam neke naše umetnike, nažalost nisam posetio neki atelje nekog umetnika, ali imao sam prilike da razgovaram sa našim umetnicima, jer ipak sam se bavio ovom izložbom, želeo sam da vidim, s obzirom da je bilo preko 2000 učesnika, to je veliki broj i treba to obići, pogledati šta se to sve nudi, jer iz celog sveta ljudi učestvuju. Tako da mi je, da kažem, fokus bio prevashodno na to. Svakako Louvre je jedna posebna priča, Orsay, i bio sam nedaleko od Orseja smešten, tako da je sam taj centar Pariza zaista onako fascinantan za mene i stvarno ostavlja neki poseban utisak i to sad ja mogu tako da kažem, ali svako to treba koji u prilici da doživi, da ode i da vidi i da doživi to na taj pravi način. Tvoji nagrađeni radovi, između ostalog Indigo devojčica, u sebi sadrže elemente magičnog realizma i hiperrealizma. Da li možeš nešto da nam kažeš o tim pravcima slikarstva, od kada potiču, ko su glavni predstavnici, da li imaš uzore neke među slikarima koji su stvarali u tom žanru? Da, hiperrealizam meni bio prevashodno to, fascinacija da se bavim hiperrealizmom. Hiperrealizam je nastao negde 60. godina u Americi i sama reč kaže, znači služi se fotografija kao predložak i ne odstupa se, dakle drži se svako ko radi hiperrealizam baš onako sa svim tim deformacijama koje fotografija nosi, to se sve prenosi na platnu i sad to meni nije bilo dovoljno, ja sam otišao malo korak dalje pa sam ubacio i tu neku notu magičnosti, to jest magičnog realizma. Magični realizam je negde 20. godina nastao u Nemačkoj i kako se zove, kasnije se to razvijalo, sad ima tu dosta autora koji se bave i magičnim realizmom. Magični realizam isto ne odstupa od forme, ali se ubacuje ta nota magije, što bi se reklo, i eto, to je meni bilo onako interesantno, tako sam negde spojio ta dva pravca i to je neka kombinacija i nešto što mene lično privlači i ono na čemu ja radim. Zvuči meni i hiperrealizam i magični realizam da su zapravo više od stvarnosti, da su stvarnija stvarnost na neki način. Pa jeste, mislim, kažem, zaista svako ko radi tako nešto, tu je pre svega potrebno neko izvesno vreme uraditi tako nešto. Recimo, neke slike se radi po nekoliko meseci, tu su naravno svi detalji koji treba da se prenesu na platnu, i onda ta posvećenost mora biti maksimalna kada je reč o tome i to, kažem, opet to mene lično ispunjava i u tome uživam svakako. Sledeće pitanje u vezi sa tim, znači kako izgleda proces nastanka jedne tvoje slike. Od inicijalne ideje ili predložka, ako je fotografija u pitanju, do završene slike, i da li imaš neke posebne navike, rituale, dnevni raspored, kada i kako slikaš i tako to. Evo, mogu da se nadovežem upravo na ovu temu koju obrađujem. Kažem, to je negde počelo te 2016-17. kada sam prvi put i saznao za taj pojam indigo dece, kažemo, to istraživanje, i onda sam napravio jednu seriju fotografija. Angažovao sam decu koje su fotografisana. Tu su pravljena kormila, zatim odela koje je šila krojačica, fotograf. Mislim, to je zaista jedan onako proces koji traje. Kasnije, naravno, ide crtež, poslikavanje, to su sad određeni slojevi, boje koji se nanose na platno,
i onda se to gradi, cijela ta priča, onda naravno fotografija služi kao predložak, ali kažem opet ja tu dodajem neku svoju, ono šta bi ja mislim da bi možda bilo potrebno da se doda, i da li je to na licu, možda pošto su deca imaju izrazite oči, ja se trudim da te oči malo onako naglasim i tako ima te određene delove koje radim, koji prate celu priču. Znači, čak i ako je fotografija predložak, tu ipak ti imaš prostor za nadogradnju, za neki za kreativnost, za lični pečat da ostaviš. Apsolutno, da. To je ono što, kažem, što svaki umetnik zapravo treba da, onaj unutrašnji osjećaj da to, kako mislim da bi to trebalo da bude, da prenese na platno. Osim pomenute međunarodne izložbe u Parizu, ti si učestvovao na brojnim likovnim kolonijama. Da li možeš nešto više da nam kažeš o samim likovnim kolonijama, čemu služe, gde se održavaju, kakve su tvoje iskustva i koje su prednosti učešća na likovnim kolonijama? Zašto je to posebno za umetnike? Da, ja sam jedan određeni broj godina učestvovao onako intenzivno na likovnim kolonijama u našoj zemlji i par kolonija van naše zemlje i pa pre svega ljudi su iz iste branše. Tu dolazi do razmene iskustva, ideja, kažem tu se ljudi onako dosta toga mogu da nauče i zaista jedno lepo druženje uz rad, naravno svako je u nekoj obavezi da uradi bar jedan rad koji ostaje organizatorima. I sad ta svaka kolonija se na neki način razlikuje jedna od druge, u zavisnosti od podneblja gde se održava, mentaliteta ljudi koji su tamo i tako. Tako da ima tu dosta toga interesantnog. Od likovnih kolonija na kojima si učestvovao, da li ti je neka ostala u posebnom sećanju? Da li bi izdvojio neko baš posebno iskustvo? Evo, mogao bi da izdvojim likovnu koloniju nedaleko od Moskve je bila likovna kolonija, totalno drugačija od onoga što mi inače organizujemo kod nas. Imao sam prilike, pošto su uglavnom, svi autori su iz Moskve i u jednom momentu vidim da osim meni još dva umetnika, nema nigde nikoga. Ja to, mislim, bar je kod nas neki običaj da svi stvaramo u nekom prostoru, bilo da je to u zatvorenom ili neotvorenom. Oni funkcionišu po jednom drugačijem principu, oni imaju svoje automobile, oni odlaze u prirodu, svakog dana su u nekom drugom mestu i oni tamo stvaraju i jedino se vidimo na ručku ili večeri, što je onako meni bilo baš možda sam pogrešio mesto. I da bi tog zadnjeg dana, jer je bila izložba tih radova, postavili su to jedan veliki hol, velika prostorija, zapravo ja sada onako, moj prvi utisak, da li je ovo jedan autor, jer oni svi rade maltene isti pravac, to je njihov živopis, kako oni to kažu. Dok se nisam malo zagledao malo bolje, pa vidi se tu te neke finese, svako ipak ima neki malo drugačiji način rada. I ja mislim da je svako od njih za tih nekih 5-6 dana uradio preko 20 slika, što je meni bilo onako fascinantno. Ja sam uspeo jedno, nažalost. Tako da eto, tu bi koloniju možda odvojio u tom nekom smislu. Druželjubiv se naravno posle kad je večera, to se ostaje i priča se onako do kasno, ali eto, odvojio bi po tom nekom, kod nas naravno zna se da mi svi funkcionišemo u nekom prostoru, da se tu družimo, razmenjuje neka mišljenja. Tako da, eto, to je nešto što bi izdvojio. Zanimljivo iskustvo, drugi svet. Da, baš to. Onda si učestvovao i u organizaciji likovne kolonije u Crepaji, koja se održavala nekoliko godina, reći ćeš nam tačne detalje. Kako je to bilo iskustvo? Znamo da se kolonija trenutno, to je poslednjih nekoliko godina se ne održava i šta misliš da bi trebalo ili da bi moglo da se desi da se obnovi likovna kolonija u Crepaji? Da, kada sam prvi put se susreo sa time da ćemo pokrenuti priču i vezano za likovnu koloniju. Ja nisam znao zapravo koliko je to onako, što se organizacije tiče, naporno i teško. Taj deo mi je bio onako interesantan, ali smo se upustili u sve to i ja mislim da smo 7 godina zaredom organizovali likovnu koloniju, s tim što smo se mi trudili da to bude onako drugačije od ostalih kolonija. Zašto? Zato što u tih 7-8 dana koliko je trajala kolonija,
mi se potrudimo, pošto je to u prostoru, evo sam za one koji prate, da kažemo da je to bio prostor Blues kafea u Crepaji, gde ima prelepa bašta i baš se tu dešavale i svirke, svako veče maltene izložbe slika drugih autora, dok mi tog zadnjeg dana ne napravimo izložbu slika koje su nastale na toj koloniji. Dakle, što je onako bilo za nas kao organizatore izuzetno naporno, mislim, to treba uraditi i mi smo radili i kataloge i zahvalnice tog zadnjeg dana podelim učesnicima i napravimo u tom prostoru bašte izložbu i to, eto, mi smo, kako kažu drugi koji su dolazili kod nas, zaista smo se odvajali u tom nekom smislu, jer retko ko u tom nekom kratkom periodu uspe da napravi izložbu. Obično to bude posle nekih mesec dana, 2 ili sledeće godine kad učesnici dođu, napravi se tog prvog dana izložba, a mi smo se nekako hteli da to bude u tih 7 dana. Neki radovi su i ostali u Banat Blues kafeu, sa tih likovnih kolonija izloženi su i dalje tamo. Da li po tvom mišljenju ima šanse da se nekada obnovi likovna kolonija u Crepaji? Ja bih voleo da to ponovno zaživi, možda ne u tom formatu, mislim da to ne traje možda nekih 7 dana, možda nešto kraće, ali naravno jedini problem to su financije, mislim, to moram da kažem, što se tiče svega ostalog i prostor, to mislim da smeštaj, što je kod Crepaja nije baš mesto gde može da se smesti neki određeni... Misliš na smeštene kapacitete za spavanje. Tako je. To je problem ovde. Imali smo taj problem i tih godina kada smo to organizovali, pa smo se nekako dovijeli na razne načine i gledali smo da pozivamo umetnika koji su bliži Crepaji, tako da ne mora bar to da finansiramo. Ali, kažem, to je negde goreća tačka, to je problem i eto, ali bi svakako, evo, meni sada pozivaju umetnici, pitaju da li će biti, kada će biti, tako da, eto, voleo bih i da se to obnovi, bar u nekom manjem formatu. Sve je moguće. Da. A evo sada jedno pitanje da raspali maštu. Ako bi se, na primjer, u Crepaji otvarala likovna galerija, kako bi ti voleo da ona izgleda, kakvi da budu sadržaji, koliko da bude velika, kakva dela tu da se izlažu, šta bi radila jedna likovna galerija u Crepaji? Da, sada kao što ćemo pustiti mašti na volju, sad ću ja malo da maštam, šalim se, ne, pa negde je bilo priče o tome da će u nekom momentu jer postoji u samom centru jedan prostor koji se trenutno ne koristi, da se tu otvori jedna galerija i da u tom prostoru prosto ili se izlažu slike, recimo Ksenija Ilijević, naša umetnica iz Crepaje, ima nešto njenih radova u biblioteci, ali recimo mogli bi da se recimo, pošto imamo dobar fundus slika sa tih likovnih kolonija, mogli bi te slike da se onako rotiraju, da mi gostujemo, što smo imali u jednom momentu poziv iz Vršca da naše slike sa naših kolonija, da odaberemo, da napravimo jedan odabir slika, da se to prezentuje u Vršcu i da njihove slike, da napravimo neku razmenu, da tako kažem, što onako je jedna interesantna ideja i to bi moglo da zaživi. Recimo, mogli bi da se organizuju dečije igraonice, da se pokrene i ta tema, jer sam imao prilike da par godina to je doduše kratko trajalo, svega par vikenda, u biblioteci organizujemo dečje radionice i vidim da ima talentovani, darovite dece i da bi možda hteli da oni nastave u nekom tom smeru, da se bave možda umetnošću, ako ne slikarstvom, nešto vezano za to. Kad je reč o deci i mladima i tom edukativnom ili da kažemo promoterskom radu, šta misliš da je potrebno da se možda više dece i mladih da se zainteresuju za slikarstvo i da im se omogući da te talente razvijaju? I isto svedoci smo, znači mi živimo u ono ekstremno digitalno doba i da li, moj barem lični utisak je da veštine kao što su slikarstvo, vajarstvo koje iziskuju koncentraciju, negledanje u ekran, taj neki posvećeni rad,
lično imam utisak da će nekako dobiti na popularnosti ponovo, čak i na nekoj ekskluzivnosti, baš kao neki otpor toj sveopštoj digitalizaciji. Da li si možda takve neke tendencije primetio i kako zapravo, šta bi bila ta udica za decu i mlade da se, kako da kažem, navuku konkretno na likovne umetnosti, pošto se ti time baviš? Pa, deci nije potrebno puno da se adaptiraju na tako nešto. Ja da kažem, radeći te radionice, to sam primetio, jer svi znamo da sada deca bez telefona gotovo i da ne spavaju, ali ta kreacija koju oni sami proizvedu, mislim da tu nema veće sreće. Mi smo u tom digitalnom dobu gde je njima servirana već neka kreacija od nekog drugog, ali nije njihova lična kreacija. Ovde se na tome radi, dakle da oni nešto odrade, da su oni srećni da su oni to svojim rukama uradili i mislim da, kažem, vraća se na ono da bi takav vid tih radionica bio poželjan, da se održava u malim sredinama. Mislim da je to generalno problem cele zemlje, ne samo Crepaje, jeli? Sve je fokusirano i negde se to dešava u većim sredinama ili većim gradovima, da tako kažem, gde deca imaju taj veći izbor, ovde je to nekako svedenije ili uopšte nema, što je pogrešno. Mislim da, kažem, ta kreacija koja deci se vrlo lako raspali, dovoljno je samo da im date malo neke smernice i oni su zaista onako posvete se tome, rade. Mislim, možete da ih pustite nekoliko sati, oni neće ni primetiti, to je kao 5 minuta. Znači, treba ponuditi. Tako je, ponuditi i pozvati i zapravo pokazati to zadovoljstvo kada vidiš svojih ruku delo. Tako je, to je ono što je, mislim da je prelepo. Mislim, to kažem i iz svog nekog ličnog iskustva, a i kaže vidim kod te dece koje imao sam prilike da to primetim i kod njih. I kao umetnik iz male sredine, znači upravo smo o tome pričali, ti živiš od slikarstva, znači to je tvoja profesija. Koji su najveći izazovi sa kojima se suočavaš, prvo kao likovni umetnik generalno, a onda kao likovni umetnik iz male sredine kao što je Crepaja? Biti umetnik u današnjem vremenu zaista je onako baš posebna priča. Pa da, u maloj sredini je to zaista onako malo, kažem, drugačije se na to gleda. Ja se trudim da se fokusiram na ovo što radim, zapravo da se pojavljujem i prezentujem svoj rad u inostranstvu i vratit ću se na ono da nisam to samo spomenuo, kada je u pitanju tako jedna velika izložba i tu se i tekako može naći inspiracija u delima drugih autora, videti na koji način oni to rade i razgovarati, ukoliko je to autor tu, razgovarati sa njima, pa to iskustvo pogotovo nekih umetnika koji su zaista onako imaju velike uspehe u svetu. A što se kažem, vraćam se opet na ovo što ja radim i naravno radim slike, naručuju mi portrete i mislim sada razne to stvari koje treba ipak od nečega i živeti. Tako da to me malo odlači od onoga na čemu radim, ali prosto nekako uklapam. Zaista mi sada traže, pošto živim u tako brzom vremenu, nedavno sam imao jednu narudžbinu, trebao sam da sastavim od 5 fotografija, da spojim u jednu porodičnu fotografiju sa različitih fotografija, što je bilo jako izazovno za mene, s obzirom da je, kažem, to su 5 različite fotografije, drugačije osvetljenje, zaista treba to uklopiti u jednu celinu i jednu priču, da to bude kao da su zaista tu bili prisutni. Da, ti porodični portreti, opet živimo u digitalno doba, relativno je lako uraditi fotografiju, čak i fotografiju velikog formata, ali ti slikani porodični portreti nekada su bili naravno jako ekskluzivni i skupi, sad deluje da je to malo pristupačnije ljudima. Šta misliš da je razlog popularnosti tih portreta i ko su tvoji naručioci, ne mislim konkretno, nego koji tip ljudi poručuje tvoje slike? Takođe znam da su neke slike otišle i u inostranstvo, na Floridu konkretno, i odatle imaš neke naručioce. Da, sa raznih strana sveta imam poručbina. Što se tiče portreta, pa emocija, mislim to je ono primarno, svako želi da ima
porodični portret, pre svega, da su tu, ukoliko nisu sa njima, ali da su tu prisutni njihovi roditelji, tako deca, ili to je jedna onako emotivna priča i što ja pozdravljam naravno i drago mi je da uradim i da vidim da je osoba koja je to naručila zaista srećna i zadovoljna. To je negde, bar po meni, onako, imamo tih starih fotografija, to je ranije nekada bilo isto popularno, da ćete vidjeti cijela porodica je onako na toj fotografiji. To je malo kraćeg veka u odnosu na slike na platnu i možda i čak iz tog nekog razloga ljudi i naručuju i žele da im to bude ne samo njima kao njima, nego da to ostane i generacijama koje dolaze, njihovim unucima, pravnucima i tako dalje. Kao neka retro moda. Da, tako je. Da. Kada bi ti naručivao slike nečije, čije bi slike naručio, to je čije slike bih želeo da imaš u svojoj kući? I zašto nemaš tuđe slike u svojoj kući? Ne, ja imam tuđe slike. Evo, vraćam se ponovo na likovnu koloniju koju smo organizovali tih 7 godina i sa svake kolonije mi je neko od umetnika poklanjao u znak zahvalnosti, pretpostavljam, što sam ih pozivao ili tako nešto, šalim se, ali imam jedno, ako se ne varam, 40-ak slika drugih autora. To je interesantno, to bih voleo da kažem zašto slika. Mislim, zašto je potrebna slika bilo kome, ne samo meni. Slika izaziva emociju određenu. Prvo, što umetnik sam prenosi emociju na ono što radi, zatim onaj koji posmatra sliku i onaj u čijem je vlasništvu ta slika je posmatra decenijama. Znači, svaki put može nešto drugačije i iz drugačijeg ugla da to posmatra, da doživi, jer zaista slika ima emociju. Ja sam, imao sam prilike dosta domova da posetim i pogledam šta se nalazi na zidu, to je obično neka štampa ili je na platnu ili nešto, mislim, ne kažem, možda ljudi nemaju neke dovoljne mogućnosti da priušte sliku na platnu, ali u svakom slučaju je tu velika razlika. Znači, imati umetničko delo je zaista jedno bogatstvo u tom nekom smislu duhovnom. Slika je živa, drugim rečima. Apsolutno. Čiju sliku bi najviše voleo da imaš u svojoj kući? Vraćamo se na to. Da, šta je tvoja magična slika koja bi bila? Ili čije delo? Pričamo o savremenicima ili generalno? Široko. Ja sam pre svega oduševljen i umetnikom nije među nama, to je umetnik Jan van Eyck. Ja sam oduševljen njegovim radom, evo i dan danas kada se pogledaju njegova dela, to izgleda kao da je juče naslikano, pogotovo što su oni u tom nekom periodu bavili i eksperimentisali zapravo, nije to kao danas, imamo u ponudi sve samo se uzme i onda se radi. Tada su i pravili, mislim, znamo da su se i ratovi vodili za pigmente, mislim, da ne pričam sada, ne širi priču. Recimo, možda neko njegovo delo, Leonardo, imao sam prilike, da posetim Louvre i da vidim ta dela. Ne samo Louvre, kažem, i dosta i u Orsay, onako, ima dosta interesantnih dela, ali isto vratio bi se na Moskvu, pošto sam imao prilike da posetim i Tretiakovsky galeriju i Puškinov muzej. Mislim, zaista, kada stanete ispred neke slike, takva energija koja se prenese na vas da prosto, mislim, ja u tom momentu, ne znam, izgubi se i vreme i ne znam da li sam tu ili gde sam. Zaista jedna magija se stvori u tom momentu i eto, da, ako ćemo sad sa tog nekog ruskog podnevlja, Ajvazovski mi je onako jako interesantan, možda neko njegovo delo. To mogu inače da potvrdim. Imala sam prilike da vidim Bruegelove slike i Rembrandtove i one su definitivno žive. Znači, to, ako prođem, ja moram glavu da okrenem, nešto privlači, nešto zove iz tih slika, tako da to apsolutno, one stvarno jesu žive. I za kraj, jedno lokal patriotsko pitanje. Ako bi slikao dušu Crepaje, kako bi je naslikao? Šta bi to bilo? Da, pošto ja Crepaju doživljavam kao jedno mirno mesto, u Banatu se nalazimo, sve ravno, možda bi se takav neki motiv i našao na toj slici, da je sve tako ravno, mirno, da su neke boje koje preovlađuju, onako nežne, blage,
sve u tom nekom duhu, jer tu živimo. Za razliku od južnijeg dela, koji ja inače malo više volim, u smislu da je to malo brdovito, jer se tu izdižu ti pejzaži i onda pokazuju to neko pravo lice. Ovde je sve to ravno i drugačije. Hvala Ivane mnogo na razgovoru. Hvala tebi na pozivu.